Dubravka Kahrimanović je naša gošća. Ona je programska koordinatorka Prijatelja dece Srbije. Dubravka, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na program televizije Studio B. S obzirom, evo, ajde malo samo da vas pitam, nevezano za ovo temu na kojoj ćete pričati i o kojoj ćemo zapravo pričati, zbog čega sam vas pozvala, jel prelistavate, imate taj običaj, naviku da prelistate malo dnevnu štampu ili je to sada sve onako putem i preko brojnih mreža? Pa da, uglavnom je digitalno, da. Digitalno, da. Da, ali ipak novina je novina, je li tako? Jeste, jeste, da. Ali uglavnom stvar zaista u brzini, ta izdanja digitalna se uglavnom čitaju. I mi u Prijateljima dece Srbije pratimo medijske i političke zloupotrebe dece, tako da veoma često upravo sve ove medije koje ste naveli i posmatramo i gledamo na koji način se dečija prava poštuju u tim medijima. Ajde malo ćemo i o tome, jel možemo i o tome malo, ali ajde da krenemo sa tim što se tiče priznanja Maslača, da nam malo nešto kažete o tom priznanju i zbog čega i otkud upravo taj naziv Maslača. Pa priznanje Maslača je zapravo priznanje za dobročinstvo deci. I ono je ustanovljeno, organizacija Prijatelji dece Srbije, ustanovili su to priznanje 2010. godine. To je jedan naš, da kažem, skroman doprinos da temu dobročinstva negde podignemo kao jednu od važnih tema u javnosti, a s obzirom na to da se mi bavimo pre svega decom, to dobročinstvo je usmereno znači ka deci. Znači mi zapravo podstičemo, odnosno želimo da istaknemo primere dobročinstva deci, tako da ovo priznanje mogu da dobiju pojedinci kao i neformalne grupe. Imali smo zaista lepe primere prethodnih godina. Možemo o tome kasnije, možemo prvo imenu možda malo zaista. Priznanje je dobilo ime po cvetu maslačka, koji je jedan cvet koji se nalazi svuda i vrlo često je nekako ga previdimo. A višestruko je koristan, lep, dekorativan, može da služi i kao lek i kao hrana. A u jednom delu svog cvetanja te papirjaste cvasti lete, šire se i nekako, eto tako zamišljamo i da dobročinstvo zapravo može da se širi i da ima neki efekat koji je daleko dalji od onog neposrednog koji jedna osoba ima. Znači, dobročinstvo može da inspiriše dalje osobe, da i oni čine dobra dela i da gledaju na koji način mogu zapravo da doprinesu društvu, ljudima oko sebe, pogotovo ljudima i deci koje je to potrebno. Da, ko je dobio ovo priznanje? Pomenuli ste sada da je bilo i ima ljudi koji zaista pomažu dobro. Pa evo, slobodno nam kažete. Evo, izdvojit ću nekoliko primjera. Imali smo Aleksandru Blagojević, pardon, Bogdanović, koja je organizovala akcije Knjiga za sve. Ona je prikupljala knjige i to ne samo neke stare knjige. Ona se zaista trudila neka nova, savremena izdanja dečje književnosti da prikuplja na društvenim mrežama i onda je to delila u organizaciji sa nekim malim seoskim školama. I ta akcija je dugo trajala, mislim da čak i dalje traje i ona je to apsolutno samoinicijativno radila iz ljubavi prema knjizi, iz želje da lepa, dobra dečija književnost bude dostupna svakom detetu, da kultura bude dostupna i deci u malim sredinama. Da, ali objavljeno je tako da mogu da se sada prijave za ovo priznanje.